Može. Nije. Može, rekao je li bat? Pa oni, ja ne znam njihov odnos kad cepaju drva i ovo, oni sam ja baš nešto... Ne, može, može. Ćao, sine. Pa za to ne može, može, ali... Tek sam sad. Do petka će njen šal biti gotov. Katarinu Bane više ne zanima. I kako? Ne, više mi niko nije potrebno. Za to? Samo da niže petice. Da je prokat ono to prvnog dana. Bože, dragi. Da on znate, da ti kao kažem. Isto. Daš, Bane. Više me ne zanimaš. Ne proka znao prvo da ne znao. A što je tako široki šalove? A gdje je taj džak u kojem je dobro? Meni treba taj džak u kojem je dobro. Eva, ti si veli bizi večeras. Jesam, ko učiteljica. Idem od jedne klupe do druge. Da. I svi imaju neki problemčić. Nemojte više kod ove moje, molim vas. Da. Kod ove moje bivše. Ona štrika kao singerica. Šta ću? Šta kriješ bre, šta muljaš, mumaš? Može mi kaća, pokazala si talentem. Dobar ti hleb ispo, štrikaš. Zaudaju si. Da, i ona će kopeja da dobija. Pa nego. Pa dobro, sad, da muljaš tu... Bračne ponude. Pa ja ako se šalim, nešto šalim se ako... Nego ne vole muškarci te što štrikaju, znaš. Dosadne žene. Zamisli dođem kući, žena mi štrikaje. Je. Katastrofa. Jedino... Da, mi nešto. Show must go on. Show must go on. Na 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 na. Volim zadnju cigaretu. Cigaretu. Idemo bez kraj s njom. Svoj, svoj. Zvine što voli drugu, kaže ženi to. Nešto me u nemir tjera zbog rastanka s njom. Sve je tužno u životu mom. Dobro, ajde, idi s obotom, ajde. Mrš, ajde. Idi tamo u ovo pored, ajde. Dobro. Ja na njemu, sad sam se sjetila. Ja na njemu, bravo. E, nekad sam imala muža. Pažljivog, brižnog. Nekad je, brate, to gorelo. Nekad i sad. Nekad je. Evo ovako, zemlja gorela. Naravno, učenje. Ne! Katarina, ne treba da se plete. Jer onda će da te muž ostavi da nađe neku što ne plete. O, znaš, evo. Bravo, prosi. Nađe ću lepšu i mlađu. Katarina, plete, tako? Katarina, opet se plete. Ne odbija. Sada kad izađemo ovo narodno pozorište da... Svi neka mi ovo. O, ja da te nahranim ovo. Da te radi, ja rezim, da vukla noć, ja ne vidim. Da? Da. Od štika. Uvek bila i ostala. Kako će s toga izaći, nemam pojma. Ali, došla mi babo jedna. Te šal nisam mogli da posjeti ovako uzem. Šta smo tako te šalove toliko radi? Kuma. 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 Dosta bre. Da pleteš i da se greješ kada ješ pored. Da ti se... Onda si završa karijera. Bolje tvoj hleb, ja. Sano, već ja. Bolje tvoj hleb. Da. William, pa. Nije ni dobro, ja to želim. Nešto je. A i moj bolji? Nije, nije. Čudan. A i moj bolji? Bolje tvoj hleb. Bolje tvoj hleb. Na moj bolji. Tvoj mi je lepši. Šalim se, broku, znam čiji bolji. Mislim da ne, ono, da razmišljam o tom uopšte. Tvoja je odličan, ali i na to je odličan. E, to je ovdje bilo u kuhinju po sve. To je bilo katastrofa. Da. Ja stavim hlebom i brže otmem mi neko testo. Da. Da bude on najbolji. A da? Da, koji smarač ovaj bare ne mogu da veri. Thank you.
Bane? Molim. Ništa. Samo je učeš glas, ono? Da. Imaš što priču, ono? Na trule. Na kožnje mjesto, ok. Meni je bilo super. Meni je super. Da se sećaš, Vesna? Nego te hladno. Da ti nije bilo toliko hladno, ipak ti je bilo hladno. Smrzo si se. Bilo hladno. Da. Ja sam non stop ložila, ali nisam dala šporeda mi se udasi. Dobri bana, ne mogu da grešim dušu. Samo još jedan u tim. Pa jes. Dobro, bane ti ga da budem iskreno jes. A tada smo bili dobri. A? Tada smo bili u braku. Volili smo se. Još uvek. Sad ne bi. Sad mi ne bi naložio. Kako su grozni Špor. Razvodi? Tuži su. Ja navijem da se vas dvoje pomerite. Danas me pitao, jer voli... Čekaj se ono. Aj, nego ovo celo. Koji? Jedan indijanac tamo. A svi smo mi na neki način indijanci. A, Bane je najviše indijanac. Pa nismo baš svi. Kad je lupio tu glupost, kad sam čuo. Ja gledam ovdje će biti posljedica sa ove igle. Pa ne, ubrzi to oko, pa vidjet ćeš. Pod hitno da se uzme ova štrikancija. Ovo je stvarno glupost. Ovo za štrikancija, ovo da se prekine. A Bane, da ti negotiv, ne bi ti to pričao, majke. Panjkoviću. Veriš, znači ono, boli me dupe. Ono, on je kreten i to je to. Jedno a nije krivo, zašto neko tako pada? Jesen. Svoju stranu. Evo je kriv. Pevaj. I mazi me dok pevaš. Ajde, pevaj, mazi me dok pevaš. Bane! Do sada samo pevam. Bane, pevaj, mazi me dok pevaš. Jedno leto volja smo se samo. Opa. Vidiš što radi? Ja sam previše nežna osoba i mazim. Djubre jedno. Ajde mi pevi nešto. I mazim dok pevaš. Posta. Ajde. Mazim jer vidiš, i pevaj. E, prim, ja ću reći pleca. Tebi Vesna kaže mazim i pevaj. Da. A ja njemu kažem mazim i pevaj. Kaže, aj posla. Posta. Ne možeš. Jer vidiš? Da. Ti si praviš neke. Ekrem papučicam. Ti si praviš neke. Skloni se sam. Mazim i pevaj. Ja volim neke. Tvoje pevanje. Ti pevaj. Palim za dalju cigaretu. Kako je dalje? Kako ide dalje? Idemo bez kraj svoj. Gle, gasi mi se ljubav. Kuku. Da. Kuku, gle. Ekiju, pripalio ljubav opet. Ja. Zapalit ću je za vam, bez brige. Ovo nešto ti doradiš je ovdje. Znači, Vesna, šta kažeš, sportisti ja. Vesna mi nije dobra s cigarama. Jurete, ko pobesili maks. A vidjela si? Osjeća. A si ti mnogi provalila? Otkačila ti. Vi muškarci, znaš šta? Znaš šta, vi muškarci ste, sklonite tu ruku. Tako, a? Vi muškarci ste prosti ko pasulj. Da. A bukvalno tako. Svi već ne, da. I vas žena može ovako. Ali ovako. Da manipuliš. Zato ja krem nešto kaže, da vam stavimo zelene naočare, pasli biste travu. Žena može da manipuliš ovako. Gospođa Snega bi mislila da je travnjak. Da. Beži još šta ne maltretiraš, ajde. Žena, e, prebo ti nije dokaz kad se oženi, žena ga preokrenja. Trebala, evo, će da me napije Vesna večeras. Molim? Vesna će da me napije večeras. To je to kad žena uradi. A to je velika grijeh. To što? Ti, Ekreme, sam piješ. A? Ti to sam piješ. Sam pijem, jeste, živac. Dosadno ti je. Da, živa istina. Dosadno ti je. Pred mene ti je dosadno. A u suštini kao svuda... Je ti dosadno pored mene? Nije pored tebi. Pa da, do kraja. Nemoj da dalje pričaš. Ajde, dobro. Ajde, prekinite. Vidi, ne daj mi da pričam. Eva. Da. Ne daj mi ni da pričam. A? Pa, šta? Ona uvijek se od tebe buni.